mu ništa trebalo, nego je nešto napisao kao zvao sam te nešto, ne znam ja šta. Znači, lupa gluposti, bukvalno, alaj. Mrš sad u kurac, druže. Mrš sad u kurac, druže. To nije lepo, Buraz, da radiš, zato što Čoda znao si i Buraz ti. Ali evo, ali čuje se da se Čoda sprda, ljudi, ali čuje mu se u glasu i način na koji je rekao Čoda da se sprda, ali ga opet smara što mu pišu. Čuje se da se Čoda sprda. Čuje se. Ko ne čuje je retard koji je pa zonu, aj sad ćemo vi da bolje za to što je. Jebi ga, ljudi su tako nekad za mene, vrate, ali ja sam shvatio, vrate, neću to više, razumeš da ljudi budu bolesni, da idu da pljuju sve što ja, što, ma šta god. Ja sam, za mene su, moja institucija je za mene pljuvala ljude koje treba da pljuješ. A ovi, brate, dođu pljuju ljude, bre. Šta ima Čoda? Da, šta ima Čoda s tim, brate? Nije htio mu se javi, to je razlog da ga neko proziva. Nemoj me jebat. Prije nego što nismo krenuli da snimamo klip. Nije si sprdao, posebno si izvinio na live-u. Zašto se Čoda usrao hejta, razumete? A to što mene boli kurac, to je drugo. Čoda se uplašio hejta zato što jebi ga, nema toliko jak community, trudi se, radi, i onda dođe Simi koji ima masu pregleda i krene nešto da sere, i Čodi ljudi pišu hejt komentare. Pa naravno će si Simi, brate, zašto čovjek hoće, bre, da radi svoj content, da ga boli kurac. Šta on ima kome, bre, da odgovara, bre? Treba da igra kanter, da puca se, zajebava, da radi Tinder, a on mora se izvinjava nekom Simiju. Ko, bre, ja se izvinjava, bre, nema me zajebate. Ljudi, svi smo mi youtuberi, zajebavamo se, a on je sad kao, znaš, sve preozbiljno sati i on kao šta kaže, to je. Ali Simi kad kaže nešto kao, isproziva nekoga, kaže, e, šalim se, naš ono, krene, primjer ti dajem. Kao Čoda je retard, primjer ti dajem. To je, brate, ono, jajarski, brate, kaže da te Čoda je retard, nemoj kažeš to, pa da se šališ. Nemoj te priča, kurac, nemoj to, brate. Aj, neću sad još da govorim, ali... Evo, on neće da govori, Buraz, znaš, krenuo je, ali malo ga iznapušavao, ali neće da govori. Pa nema jeba... Nego što nismo krenuli da snimamo klipove... Samo slušajte. Aj, neću sad još da govorim, ali ajde, ajde. Ne znam što govorim, mršu kurac, druže. Ja to njemu nikad nisam rekao, Buraz, ali aj, ne znam. Kad mu je trebala pomoć? Kad mu je trebala pomoć, ne znam. Sad u kurac, druže. Što si ljut na Simija? A nisam ljut, brate, ali ono, lik me zove samo kad streamuje. Razumeš? Zašto? Lik me zove samo kad streamuje, Buraz. Prije nego što smo snimili onaj klip... Znači, naravno, evo vidi, sad se Čoda istangirao. Naravno će se istangira kad ga maltretiraju ljudi, brad. Maltretiraju ga kidare, Buraz. Pa naravno će se istangira. Čovjek hoće live-o da puca, brate, ovi ga smaraju. Simi te zove, Simi ovo, Simi... Pušite, bre, kurat. Menjamo auta. Znači, prije toga, Simi, brate, može kontakt od ovog sponzora. Simi, Buraz, može kontakt od ovog sponzora. Simi, daj mi mail od ovog sponzora. Vidio sam da si snimio sponzorstvo za njih. Znači, Buraz, i on je tražio od mene stalno mi se javljao kad mu... Ja imam chatove, ja ne brišem chatove, Buraz. Da li, razlika što Čoda nikoga nije, da Čodine nisu ljudi smarali tebe javno i nisi se doveo u situaciju da kreneš ovo. Ali ti non stop ideš i bockaš, razumeš, i Čodu i koga god ti pane na pamet, brate, uzeš bockaš. Bez razloga, Buraz. Niko ti ništa ne kaže, razumeš, ali kao, znaš, haha, i primjer ti dan. Nisak je. Znači, ja imam na WhatsAppu, stalno mi se... A ne želim da ga hejtate zbog toga. Čoda je bratina, Buraz je Čoda. Ja gotim Čodu, batonga je stvarno. To što mi, što ga zovemo u streamu, pa Buraz, i ti si se meni javljao samo kad ti treba sponzorstvo, ne razumijem. Kad ti trebaju mailovi. Nije drama, ja nikad nisam ulazio u drame, ja samo govorim činjenicu. Nije ulazio u drame, ne ulazio u drame, ali mu je okej da reaguje i da non stop priča tako neke stvari, ali ne ulazio u drame. To je isto kad ja ne ulazim u drame, brate, ja kad ono prokomentarišem nekoga, to nije drama, ja samo prokomentarišem nekoga. Šta je ovo, kakve zove gluposti, Buraz? Ovo su gluposti. Jeste, zovem ga samo kad streamam, okej, poštujem, dobro, iskreno, da. I rijetko kad se čujemo ovako, jebi ga, eto. Ja ne volim Buraz. I što onda on očekuje da se njemu neko javi i što njegovi fanovi maltretiraju Čodu? Pa ne može, Buraz, šta očekuješ? Da će neko da ga da maltretira i taj neko će bude u fazonu, ja i... Maltretiranje, Buraz, kad ti chat bude, Simi te zove, boli me, bre, kurac što me Simi zove, razumeš? Morate razumjeti da svako ima svoj kontent, ja imam svoj kontent, meni dolaze ljudi pišu, Simi ima više gledalaca od tebe. Čemu? Čemu? Razumeš? Glupo je, nepotrebno je, znaš, ja imam više pregleda od njega na YouTube-u. Ja imam više, kako zove, followera od njega na Instagramu, ja imam više pregleda na story od njega, ja imam više lajkova na slikama od njega, imam svega više od njega, razumeš? Ali ljudi imaju potrebu da pišu, ima više gledalaca na live. Ima više gledalaca na live. Ali ljudi idu i pišu Simi na klipovima, baka ima više pregleda od tebe. Jer ljudi odu njemu na Instagramu šalju poruke, baka ima više pratilaca na Instagramu od tebe. Bez veze, razumeš? Ja pokušavam da vam objasnim da ste vi zapravo, vi koji ste postali
toliko, znaš, ono, zaođeni za Simija, što i treba da budete, respekt. Znači, ja volim kad mene prate, kad mene vole, i svaki youtuber je srećan kad ima pratioce koji ga vole, ali, brate, vi bez razloga idete i smarate. Znači, to je ono što pokušavam da kažem, napišite L, i treba, zato što vi njega podržavate, ali ja vam kažem da je to preglup. Joj, nema zašto, ja nemam zašto se pravim. Nikome ni da se čmarim, ni ne, eto, nismo, ne dopisujemo se, ne čujemo se, znaš, ono, čujemo se za eto, ja ga znam... Sad reagujem na Čodu. Tako da što... Ja objašavam Čodinu situaciju, posjećam da će on do mene. Rekao, on se meni prijavlja samo da mi traže sponzore, nije mi se nikad ovako javljao. Tako da realno, ajde. Zašto on ima ovu potrebu da priča javno, razumeš, bez veze? Zašto bi potegao tu temu javno, brate? Čoda si izvirio, rekao, samo me cima kad je stream, i šta sad? On mora da kaže, evo, znaš, ti si ovo, ti si ovo. Čemu, buraz? To su privatne stvari. To si ljut na Simija. A nisam ljut, brate, ali ono, lik me zove samo kad streamuje. Razumeš? Zašto bi se ja njemu javljao, brate? Zašto bi se Očigledno me zove lik samo kad streamuje, nikad bi se ne javljao ovako. Što bi mu se javljao, razumeš? Nema poente. Prvo, kao, nikad mi se ne javlja ovako. Sećaš se, Čoda, brate, da sam ja tebe pre pitao da snimamo, da zablejimo, ti nisi ni sinovu poruku. Tako da, ono, mislim, realno sad sere malo, hoće da me... Brate, izbacuje naš privatne stvari javno, to je bez veze, kapiraš, te neke stvari koje su oni imali iz njih. Ja imam neke stvari privatne, ali neću ih izbacim, on zna šta ja mogu da kažem sve. A neću, brate, glupo je, privatne stvari izbacuješ, buras, pusti, brate, radi svoj koncert i ne omegle, šta tebe boli kurac, što se Čod iznervirao što ga maltretiraju. Mani se, buras. Grobari, jer zna da imam i gledalce i sve, ali nema veze. Kako je to? Da, evo, zato što zna da ima gledalce, zato je Čoda ljuta, ne zato što ga maltretiraju na njegovom live-u, znaš. Potencira priču da je, kako se zove, Čoda ljubomoran što se iznervirao jer mu ljudi pišu, jesi mi te zove. What the fuck? Sere malo, hoće da me ugrobari, jer zna da imam i gledalce i sve, ali nema veze. Ko će da me ugrobari? Prijateljstvo, ako će da... Pa neka, ja sam s njim, znaš šta je to fora, brate? Ja sam s njim, ja i Čuda smo prijatelji, ali više obostrana korist, razumete? Snimamo klip, snimili smo one klipi za njegov kanal i za moj. Razumete, znači nisam ja sad, ja ne pažem da jako dobar lik uživo, majke mi moje. To jeste. Lik, iskren je i dobar je, nije iskvaren dečko, kao i baka prasi. Ja sam njih upoznužio i oni su ekstra momci. Jeste, i meni je Simi normalac uživo. On je normalac uživo isto, brate. Ali je javno on ostao pide i naš primjer ti dajem i bocka, brate, ljude oko sebe. Čemu? Sere malo, brate, razumeš? Jebi ga, brate, nismo se nešto družili, nismo se čuli ovako. Ja ne volim nikome da se čmarim, to i on zna. Da me zove. Ne on nikome se čmari, a hoće falsifikuje hrvatsku ličnu kartu za steak sponzorstvo. Ti ću lič. Samo kada, brate. Znaš, kada treba se falsifikuje, tad se čmari. Te mu treba nešto. To nije privatno stvar, to je javno. To sam ja video, nisam ni znao za to. Samo kad mi treba nešto. Burac, ja sam ga zvao 24 sata live stream da bude moj gost. I s tim, teo sam da mu kažem da bi platio sve troškove, goriva, ne znam nijak... E vidite! Samo kad mi... Znači, ja njega zovem da bude moj gost, platio bih troškove... Goriva, brate, koji heroj, jebate koji heroj, platio bi Čodi troškove goriva, znaš, pošto je Čodi baš frka da dođe do Novog Sada i nazad, pa bi on ispoštao i platio, brate, kao, znaš, ovdje hoće da ispare kao on, da ispare, brate, zovi, jel nemoj da se nudiš ošte da plaćaš te stvari, zovi, brate, reci, dođi, brate, da se zajebavamo, šta ti kao izbaviš tu kao plaćaš, šta bre, se plaćaš 50 evra, wow. Treba nešto. Pa ti si se javljao da pre 2-3 godine mi se lik samo javljao jer mu trebaju sponzori. Evo, čemu ovo, brate, ali čemu ovo izbacivanje privatnih stvari napolje? Što, brate, izbacuje, brate, prlja veš napolje? Mislim, te neke njihove privatne stvari, što? Nije me nikad pre zvao, brate, Simi, kad sam imao po 100.000 da pregledam na klipu. Samo mi se javlja jer si vidio viš buku. A proziva Čodu što mu se javljao, brate, samo kad, kako zove, što mu se nije javljao kad nije imao pregleda, jevo te, nećeš. Imam poruke, brate.